Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelače, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja večerašnja gošća je rođena u Pančevu, završila je Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, član je Ateljeja 212 i ostvarila je veliki broj uloga u pozorištu i na televiziji. Pričat ćemo dosta toga o onim aktuelnim stvarima i stvarima koje se tiču njene karijere i u budućnosti. Gošća 30 minuta, Sofija Juričan, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, hvala ti. I drago mi je što si kome u emisiji. I meni, evo, pa konačno, evo, stvarno. Evo, konačno, stvarno. Smisla. Hvala ti, hvala ti. Što se, ne, stvarno mi je drago. Hvala, znam da je onako sve, kako bih rekao, profesija koja je onako vrlo dinamična i hvala ti što si izdvojila svojih onako dragocenih 30 nije, minuta nije za moju emisiju. Baš dinamično. Ali dobro, evo, to ja poštujem, ja to poštujem. Kamo sreći, ja to poštujem. Kultna predstava je, činimo se onako, ponovo na repertoaru Ateljeja 212. Ja mislim da smo svi to gledali, ono, staru verziju. I verujem da je nekako ta odgovornost pre nego što si krenula da radiš bila ogromna, je li tako? Jeste, naravno, zato što su to stvarno veliki glumci i glumci koji su ostavili suviše veliki trag da to ne bi bilo na neki način obavezujuće. Ali dobro, naravno, i velika pomoć oni koji sada igraju u ovoj verziji, a koji su se našli i u prethodnoj. Mi smo rekli gledacima, Sveti Georgije, ubivaš dahu. Da, mi sve to tako podrazumevamo. Da se sve podrazumeva kultna predstava, kao da svi to znaju. Ali toliko se pričalo o toj predstavi da stvarno sad kao ja više ne mogu da verujem. Kako glumci vole da kažu, oni kratko onako, aš daha sam. Aš dah, tako je, šta je u igramo aš daha. Znači kad kažemo aš daha, znate da je Sveti Georgije ubivaš dahu, tako je. Tako je, zaista kultna predstava je onako jedna fantastična, složit ćeš se sa mnom, ona glumačka ekipa pre koje i ova je isto potpuno divna, ali od Pere Kralja, naravno, i Dragana Nikolića, tako je, Dare Đokić, koja je, to meni veliko zadovoljstvo, sad igra moju tetku, tako da smo njenu pomoć imali, pre svega, naravno, Branimira Brstine, koji je vodio te probe, koji se pobrinuo za to da sve bude onako kako je to bilo u smislu mizansena i da to ne menjamo, da očuvamo taj neki duh koji je postao u onoj predstavi, a naravno da mi samim tim što smo mi sada ti koji tumačimo te likove, moramo doneti nešto svoje, ne nešto, nego zapravo to igrati na neki svoj način. Sad me zanima, da li je tačna informacija da ste zaista koristili stari dekor, stara scenografija, jer to tačno? Tako je, to je tačno. I da čak neki delovi kostima ili gotovo? Jeste, kompletan kostim je, i sad tako ja nosim Darine haljine. Dara je zamenila, mislim, od tetke, probala je onu, pa je onda uzela ipak neku drugu, ali u suštini, mnogo toga je ostalo od kostima malta ne identično. To se razlikuje po nekom detalju možda. Da. Kad ste radili predstavu, sad, evo, spomenula si Brstinu, koji je dosta pomagao u celom... Kako ne, on je zapravo vodio probe i bio reditelj, da tako kažem, ove nove verzije. Jer to je kao neko grupno uskakanje, mislim. Kako da kažem, to je 21 glumac koji je sada uskočio na neko drugo mesto. Čak i oni koji su igrali u onoj staroj verziji, sada uskočio. Čekaj, ste gledali snimak? Masovno. Ste onako zajedno kao gledali snimak? Da, mi smo tako to stvarno i radili. To se prvi put sada dogodilo jedna ovakva stvar, a to je da mi smo prvo na video, prvo smo kod kuće naravno svako gledao ovaj CD, ali tokom leta smo se pripremali, učili tekst i tako, ali onda smo svi zajedno na video BIM-u gledali, analizirali i naravno slušali ono što je Muci Draškić imao kao svoju neku viziju, šta je njemu bilo važno i da to prosto mora da ostane i u ovoj predstavi takođe vrlo jasno. I onda smo, eto, naravno, najteži je deo bio sad da se distanciramo od tih likova, odnosno tog načina tumačenja lika, tih tonova, melodija, nego da potpuno, naravno, svako to na svoj način donese. Baš onako kao kada uskačeš u neku predstavu. Igraš taj lik, ali igraš potpuno na neki svoj način. Tako je, imaš mizansen, ali ukoliko predstava sam gledala sa, recimo, nekim različitim glumicama ili glumcima koji uskoče na neko mesto, potpuno drugačije deluje, mislim, drugačije like, druga energija, druge su... Svako čini mi se pogleda nekako iz svog ugla, ali što kažeš, energija je drugačija i naravno ovo je nekako ansambl koji je vrlo zanimljiv meni, je li tako? Jeste, divna ekipa, prvo to su svi ljudi koji se onako jako vole i ansambl Ateljeja 212 nije veliki, koliko su veliki recimo neki drugi ansambli,
Tako da je to onako dobro, zato što su, čini mi se, ljudi među sobom mnogo više povezani i stvarno se divno svi slažemo i super je. Druga kuća, kako se to kaže, porodica i tako. Da, to je tačno. E sad, naravno, ta energija je uvek važna i na sceni i taj nekako ansambl, čini mi se, Atelja 212 funkcioniše savršeno. Jes. Mislim, vrlo dobro, vrlo dobro. Na sceni i van scene, dolazi Feu. Da, to znam, to znam. Ljubi Feu. I taj deo se očuo koliko god može. Da je to nekad bilo, još kažu, mnogo bolje. Tačno. Da je ceo grad tu izlazio. Kaže da je to ranije bilo da onako skupljenje je bilo. Pa da, i eminentni pisci su tu dolazili, naravno, i tu su se ono naučile mnoge lekcije životne i ove profesionalne. Sada to baš nije tako kao što je nekada bilo, ali naravno to kad su te ansambl predstave, pa onda goste, to bude pum bife, meni to veliko zadovoljstvo, isto koliko i da igram, moram da priznam. Volim ja taj bife, moram da priznam, volim taj bife. Mislim, pošto ja ovako nešto ne izlazim, mislim, toliko se tamo toga dešava, ono kad izađem, šta je znam, sve mi nekako liči jedno na drugo, ovdje uvek nešto drugačije. Ne, tamo je, najinteresantnije, meni je prvi pritom, dobro, ljudi su... U F odeljenju. F odeljenje mi je specijalno, koje onako volim i to mi... Jedino što mi smeta malo cigarete, ali dobro, to sam već. To i meni smeta također, jeste. Eto, to jedan i onda uvijek sedi pored prozora. Da, ona zabrana pušenja stvarno zaživi, ali nikada neće biti u odeljevu. To nema šanse, to nema šanse. Tako da sam uvijek u onom delu, znaš, da je prozor. Tako je, gde se povremeno otkrine. Tu hvataš vas. Jer u isto vreme i plačem i tako dok pričam sa drugarima. Zaista, mislim, jedna atmosfera koja je fenomenalna. I Atelje funkcioniše zaista divno. Ti si od 2001. čini mi se član, je li tako? Od 2011. Od 2011. Tako, ne 2001. Ne. Ja sam te 2000. tek upisala akademiju, tako da to ne bi... Izvini. Ma da, da, kao... Pa dobro, evo tu su... Ne, ali odmah posle akademije sam zapravo počela da igram u Ateljeu, tako je, i ja sam tu već nekako, eto, 9 godina, sigurno, tako da. Da li se sjećaš koja je to bila prva predstava u Ateljeu? Smrtonosna motoristika je bila prva koju sam radila u režiji Egona Savina, ulogu Pavi. I ta predstava se i dan danas igra. Na moje veliko zadovoljstvo. A pre toga sam uskočila na maloj sceni kada je Jelena Stupljanin otišla za Ameriku. Onda sam uskočila prvo u Neuhvatljivi sistem glume i tako je. Onda sam posle isto uskakala u neke druge predstave. Onda su došle opet neke nove i tako. Tako. Sveti Georgij Ljubivoš Dahu na velikoj sceni Ateljeja. Da, ja bih jako, ja stvarno... Nisam neko ko onako priča podjednako možda o svim, ali mislim da je ovo nešto vanredno stvarno što svako treba da vidi. Meni je stvarno velika čast, ja nikada nisam to doživjela da se digne zavesa nakon predstave i da vidim toliko ljudi koji plaču, kojima bukvalno drhti brada i onako vidiš i nas koji smo tim potrešeni i potpuno imamo, čini mi se, jedan motiv više. Naravno da si motivisan za sve predstave, naročito one koje jako voliš, ali ovdje postoji jedna dodatna motivacija, kako da kažem, ima nečega što je neka ta posveta koja postoji onim ljudima koji su tu bili, koji su to radili i stvarno igramo za njih. I to se tako osjeća. A drugo, to je jedan tekst koji je, čini mi se, ono naš Šekspir, najvažniji naš tekst i gde ne postoji ni jedna reč koja je suvišna i jedna takva antiratna drama, tako potresna, koja ima toliko toga na svim nivoima, znači od ljubavne priče preko nekih raznih miljeja, tih socijalnih, društvenih prilika i jedne Srbije koja će se potpuno promeniti baš od tog trenutka. Dakle, prisustvujemo jednom događaju koji će potpuno okrenuti Srbiju u nekom drugom pravcu. Tako da je u svakom smislu velika. Da, evo, kaže, dakle, posle 28 godina od premijere, premijera je bila 1986. godine. Ždaha je, kaže, uzbudljiva, istinita, evo, i sama si rekla, priča iz Prvog svjetskog rata, ali koji tekako im može da se... Da se onako... Ma ne, to je toliko aktuelno da je to još više potresno koliko je to aktuelno. Jedne večeri je ustalo nekih sigurno 20-30 mladih ljudi, ono stvarno 20 godina su imali, onako aplaudiraju, stvarno vidiš potrešeni, mislim, koji svakako ne mogu možda imati ni tu ideju o tome, kao ni naša, naravno, generacija, šta je to onda sve značilo i šta je to bilo, ali i tekako osjećaju, zato što se neke stvari ipak...
da. Ne menjaju. Tako je. I evo samo sam rekao, znači premijera je bila davne, 1986. Da. Poslednji put izvedena krajem 1999. I samo jednom izvedena 2005. godine. Jeste, povodom godišnjice smrti Ljubomira Mucija Drašića. I odigrana je 191 put. Da, 191 ili 192 puta, tako nešto tako. Kao da. I, ovaj, pa, I kaže da ste krenuli da brojite od tog broja. Broja je to na dalje, jeste. Pa da. To je ta predstava, imala je malu pauzu. Mislim, to je ono da. Kao kad film ima prvi, drugi, treći deo. Malo se između čeka, ali to se ipak nekako nastavi. I kažu, mislim, to kaže Dara i ovaj drugi glumci, da su oni odavno imali ideju da kada su prosto ovaj, prerasli svoje uloge, u smislu kada su ih prevazišli godinama, da je onda su imali odmah ideju da to nastave, pa se to prosto izjelovilo zbog ovih ili onih okolnosti, ali da su želeli da odmah prosto pomere sebe na neka druga mesta i da ta predstava živi. Dakle, to se samo malo se sa tim sačekao pravi trenutak. Ne, potpuno je fenomen, ja mislim da je i tadašnje se poklopilo, eto, taj tekst je bio zaista jedan od boljih. I naravno, poklopila se i ekipa i energija da, i tako da. Dalje. I ovo je, kako da kažem, možda u pravom trenutku i došlo, zato što je to trebalo i da označi, kako da kažem, Vaskrsatelja 212 i vraćanje na neke njegove stare šine, što tako kažemo, da je... kažemo, izvorne neke. Izvorne, da, tako da, eto, i mislim da je to zato posle i dobar trenutak. Posle malih turbulencija. Da, malih turbulencija, to je dobro. Nećemo turbulencijama. Da. Eto, prosto me zanima, zašto su ljudi voleli toliko? Evo, ona je i dan danas, evo sad je nova, da. Mislim, nova verzija sa novim glumcima, ali je i dalje je toliko aktuelna i toliko se traži na kartu više. Pa zato što se uvek dovoljno...